Zdravo moji vrhovni drugari, dobrodošli u čarobnu kuhinju bez samostalnog jahača. S obzirom da živimo u ova teška materijalna vremena, da su male plate, da život na svakog nas ono, na egzistenciji, pojeli smo i pasulj, pojeli smo i gulaš, pojeli smo i rusku salatu, frižider je prazan, šta nam valja činiti? A imamo samo jednu veknu buđavog hleba koji je već ostario i malo je ono, može da se jede, ali nije to to. E, pa, prećemo na recepturu naših starih predaka, kao što su naši dedovi i babe, ono se snalazili. Znači, oni su imali šporec mederevac, pucketala je vatra, oni to lepo iseku hleb na kriške, zapeku na plotni, uzmu kašiku masti, namažu na hleb, belog luka, tucane paprike i klopa do bola. To, možda ste primetili u prodavnicama, prave one krekere, ono što Italijani kao prave nešto ono, ali to smo i mi pravili, ali od hleba. Čak mi ćemo iseći kriške malo deblje, pa zapečemo, sad ćemo, da ne bi ja sad dužio tu ovo, da mi pređemo odmah na šporet, da vidimo kako to možemo u gradskim uslovima da napravimo, a da bude ukusno i fenomenalno. Nekada davno hleb se pekao na šporetu smederevac, pošto mi živimo u gradu i nemamo uslove za šporet smederevac, znači uzeli smo tiganj koji smo malo namazali smašću da se ne zalepi hleb. I sečemo stari buđav hleba na dve kriške. I nakon što se tiganj usijao, stavimo hleb da se peče. Sad se sigurno pitate kakva je to klopa, ali ne možete ni da zamislite kakav miris se širi da pečete hleb. Pogledajte kako ova strana dobila zlatnu boju i baš je ono, bit će hrskavo, sočno, ukusno. E, kad je hleb postao ovako krckav, uzet ćemo hleb, možemo još malo nacediti svinjske masti, najbolje je domaća mast, ne ovu da kupujete u prodavnici. Razmažemo. Vidite kako mast se topi u hleb i daje mu slasnost. Onda poređamo sitno seckani beli luk što smo naseckali. Ko voli više belog luka možda pojača, ko ne voli nek stavi manje. Malo posolimo. Stavimo alevu papriku. Može slatka, može ljuta, kako ko voli. I hleb je gotov. I evo, dobili smo specijalitet koji je ono savršeno dobar i ukusan u ova teška materijalna vremena. Umjesto da bacate pare na one fast foodove i ono što vam prave, ono i ko zna kako prave, dobijate stari, dobri, tradicionalni specijalitet kao ona stara. Evo, poslušajte kako krcka. I stvarno, savršeno dobro. I ovo vam je prva varijanta. A sada ćemo preći da vam pokažem još par varijanti. Znači, samo vam treba mašta na volju. Osnova vam je buđav hleb. A ovo ostalo sve smišljate u hodu.
šta pronađete i šta vam je ostalo u praznom frižideru. Druga varijanta vam je pašteta u crevu. Znači, kad je hleb pečen, možete iscediti paštetu u crevu. Vidite kako je to savršeno dobro. Vidite kako se pašteta lepo razmazuje na vruć hleb. Znači, savršeno, savršeno. Isto možete staviti belog luka. U ovom slučaju nismo koristili mast, jer je hleb sam već mastan, pošto ga pečemo na tiganju. I treća varijanta, okrenemo hleb. Vidite kako ovaj lepo se zapeko. Možemo da uzmemo i margarin. Znači, namažemo lepo margarin, pošto verovatno neko ne voli mast. Ova dva parčeta ćemo sa margarinom. Vidite kako se topi slasno margarin, daje mu... Znači, nemojte da brinete ako ste malo pregoreli hleb, kad ga namažete sa margarinom ili sa mašćom ili paštetom, to ga sve lepo, to sve lepo upije. I ovaj, i to bude skroz dobro, dobro. Znači, stavit ćemo još malo aleve slatke paprike. A ko voli ljuto, može i ljuto. Poređamo malo belog luka, da ne bude muka. I ako vam je ostalo, možete staviti i popačence, list, pečenice, da to bude vrhunski, vrhunski, vrhunski. Pogledajte kako je to ispalo, a? Savršeno. Dok pečete hleb, primetit ćete da hleb upija mast koju ste ono stavili prethodno, onda možete slobodno da ovako tokom pečenja, kad primetite da je tigan suv, da zalijete malo masti, ovako okolo, i s vremena vreme samo tako dolivate mast. Jer inače, da živimo na selu, hleb bi pekli na Smederevcu, okreneš drugu stranu hleba i ovaj, i onda namažete mast. A pošto smo mi u gradu, moramo da se snalazimo ovako kako znamo i umemo. Vidite kako dobio zlatnu boju. I evo, za kraj, moj predlog vam je, znači, jedno parče sa pečenicom, jedno parče sa paštetom, obična varijanta aleva paprika i beli luk, aleva paprika, beli luk i maslinke i aleva paprika, beli luk i kulen. E pa, moji virtualni drugari, maštu na volju, u kuhinju i počnete da kreirate vaše omiljene specijalitete. Nadam se da sam dao dobru ideju. Možete da kombinujete kako god hoćete, a kad probate pečen hleb, ima da se oduševite i možete da ga jedete sa bilo čime. Pozdrav vas, Baja, samostalni jakač, i vidimo se ponovo u čarobnoj kuhinji. Bo zdravo!